Zemunac je prvi put kod dede na selu. Dede ga povede da mu pomogne da loži šporet. Šta je ovo, pita Zemunac? To je šporet, kaže deda. I šta da radim sa njim? Loži ga, ajde, loži ga. Dobro, reče Zemunac i poče. Za samo dve godine će plate biti dupleće, za četiri ćemo ući u Evropsku uniju. I tako dalje. Mivrek Stopšić je potpisao poruku koja se vola treće mesto. Poruka na drugom mestu kaže ovako. Ako bi prigodno ime za srpsku dijasporu bilo Srbija van sebe, onda bi posle ovolikog odliva mozga u inostranstvo matična država mogla da se zove Srbija van pameti. Društvo iz oblaka i Dragoslav Mitrović. Inače, sastavljeno dve poruke, ova poruka, a jedna od njih se nalazi na onom časopisu Etna. To je, dakle, mesto broj 2 i dve poruke na prvom mestu. Ove godine će grejna sezona da traje do kraja aprila. Sve dotle će da nas lože. Voja Radovanović, jedan od dva Robinsona, a drugi Robinson? Bojan. Ukinuta je vantelesna oplodnja o trošku države. Promena pola nije još. Žao mi je, gospođo, ne možete sada dobijete bebu, ali evo možete džoku. Dakle, Bojan i Voja su postali Robinson. Ove večeri podelili se u titulu. To ne znači su podelili plen, to znači samo da i jednom i drugom možete čestiti i da se ogrebete za časti kod jednog i drugog, ili običaj da kad mu se čestite Robinsonu u toku cele nedelje časti, šta ćemo, svaka titula vam je atak na budžet lica koja ima titulu, osim kada je reč o Srbiji, ali oblak u Bermudama jeste deo Srbije, prema tome eto u jednom delu Srbije bar sve izgleda zdravo. I sad ponovo stavljamo tri tačkice na naše druženje, nastavljamo ga sledećeg utorka, a za večeras se polako rastajemo.